Gremo Maribor! Po Josipu Iličiću v Ljudskem vrtu še eno mednarodno nogometno uveljavljeno ime z zavidljivo kariero v tujih klubih. Hilal Sudani, dolgoletni alžirski reprezentant, je nova moč v ofenzivnem delu ekipe. Nogometaš, ki se je uveljavil predvsem v zagrebškem Dinamu, igral pa tudi v portugalski Vitoriji Guimarães, angleškem Nottingham Forestu in grškem Olympiakosu, je v dresu alžirske reprezentance dosegel 24 golov v 54 tekmah. Stvarno drago mi je što ću biti igrač Maribora. Znao sam već prije kad sam bio u Dinamu, jer su blizu i naravno da znam za Maribor. Znam da je i veliki klub i nadam se da ćemo napraviti odlična sezona, da zašto ne da budemo prvaci i borimo za sve ove godine. Gre za prvega Alžirca v mariborskem dresu, katerega družina in prijatelji živijo v Zagrebu in tudi sam se je tam ustalil, zato je bližina Maribora in pa poznavanje trenerja Damirja Krznara zelo vplivala na njegovo odločitev, kljub temu, da je že v zrelih nogometnih letih. Iskreno, ja moram biti iskreno s vama i sa svima. Naravno, toj godine ništa ne znači, mislim. Nisam samo ja. Vidite, ima puno igrača koji su 38-39 godina igrao na vrhunski nivo, mislim. Bitno da kako držiš sebi, kako treniraš, radiš dobro, to je bitno. Što se tiče treneru Damir Krznar, mi smo razgovarali baš dugo i stvarno on je bio moj trener u Dinamo. Poznaju se jako dobro, ali stvarno moram povratiti njegova povjerenja u terenu, daću sve od sebi, da pokazam isto sebi, pokazam ljudi da, naravno da logično da godina ništa nije stop ili nešto ovako. Bitno što pokažeš u terenu, to je jako bitno i naravno mogu ekipa na moje iskustvu. Gre za dodatno dimenzijo in raznovrstnost v mariborskem napadu, kar je nazadnje alžirski reprezentant dokazal v številnih tujih klubih, igral pa tudi na najvišjem nivoju, kot je Liga prvakov. Tudi sam je prepričan, da lahko z Iličićem unovčita te svoje izkušnje. Naravno, Josip je poznat igrač, mislim, ne mogu ja pričati za njega, mislim, njegova karijera šta sve napravio u Atalanta ili nešto ovako, u Liga prvaka, naravno da on je veliki igrač i isto na reprezentacija Slovenija. Evo tako, mi smo tu, naše iskustvo, da ćemo sve naša iskustva serviramo na našu ekipu. Sudani je podpisal pogodbo do leta 2025, izbral pa dres številko 2, številko, ki ga spremlja celotno njegovo kariero. Moj broj dokad sam bio klinac, zato što je u Alžiru, ja 16 godina sam počeo igrati sa profesionalci ekipom. Tamo bili su baš veliki igrači tada i stvarno svi su imali njegov broj, samo meni nemam. Mislim, neki desni bek otišao, rekao mi ajde suda, ima samo broj 2 prazan, uzmi ga. Stvarno ja sam bio ljut kako ja sam špica, sam krilo, imam broj 2. I bio sam na klupi još 17 godina, ušao kroz utakmica i zabio sam gol, od tada nisam skinuo ovaj broj, mislim. Bio moj broj sreća. Ako možete vidjeti cijeli moj karijera, imam ovaj broj, osim u Guimarães nisam našao, ali uzeo sam 22. El Arabi Hilal Sudani, dobrodošel v Ljudskem vrtu in čim več uspešnih in učinkovitih tekem v vijoličastem. Gremo Maribor!